Ovaj deveti dan na specijali smo imali 287 km. Prve deonice je bila 153 km. Mogu slobodno reći da je vrlo teška staza bila, iako nije bila tako jako dugačka. Bilo je puno kamena, dine, peska i feš-feša ovog što jako praši. Dotle je bilo super sve dok nisu počeli kamioni i automobili da dolaze od nazad. Oni su me dosta sprevačavali da diktiram svoj tempo. Tu sam gubio sigurno jedno 15-20 minuta dok su me oni obilazili, pa su napravili takvu prašinu da nisam ništa video. Ali mogu da kažem da sam se dobro osjećao, nisam se udario, motor sam se čuvao, tako da mogu sad u bivak da radim na motoru opšti servis. Hoću kvačilo da promijenim jer osjećam da baš nije kako treba. Inače, deveti dan je prošao, tako reći, super. Išao sam taj isti tempo što sam i hteo. Tako da, to je bitno da nisam se udario i da sam zdrav i da sam motor doneo čitav. Tako da, radit ću sat i po u bivaku na motoru, pa ću moći slobodno da, na odmor i na spavanje, na tuširanje i normalno na večeru. Jer danas ujutro oko 4 sata sam doručkovao. Jeo sam neke bonžite, 2-3 komada, to je bilo sve. Popio sam, ja mislim, 6 litara tečnosti sam samo na specijali popio. Bilo je jako toplo u dinama, bilo je dosta mekan pesak. I jedno sam čekao da stignem do cilja, jer stvarno ovaj odmor mi mnogo znači. I još dva ozbiljna dana ima na Dakar Rally ove godine, 2022. A pa posle zadnji dan već je samo, tako reći, vožnja do podijuma.